Mi imam kofer, što, čiji, kakav, zašto? Zašto ga mi treba? Imam svoj... Pa onda mi je daj, ajde. Tako je. Da, točno tako. Sad se lijepo spakira i pravac Zagreb, kojeg si vraga i dolazila. E, pa došla sam razgovarat s tobom, Damir, ali pošto ne mogu razgovarat, onda ću se da spakirat, uzet ću sav ostatak ovih stvari. Aha. Da, jer moj muž niti što razumije, niti hoće slušat, niti... Ja neću slušat, ne, pa neću. Ja neću, pa šta ja drugo radim, nego slušam i gledam kako ti i tvoja mater krojite život, jer vi znate bolje od mene, Damire, glup. Ma, Damire, u redu je, ne, niko te više neće spašavati od tvoje gluposti, u redu je, oprosti. Oprosti što smo se uopće miješali. Jel ti čuješ kako ona razgovara sam? Strašno, mogu ja se ići možda da ostavim? Ne, ne možeš, kreš ići, nek mi izvoliš pomoć. Kako ću ti ja pomoć? Tako da ćeš otvoriti torbu, eto kako. Ti da stavim torbu. Na krevet, Krešo!